Ovde atmosfera je fantastična. Niko nikom ne jebe mater. Za Zvezdu. Za Zvezdu. A reci ti meni koliko je u sezoni 2016-2017 bilo dosuđeno penala za Zvezdu? Dovoljno. Pa nije bilo dovoljno. Dosuđeno je 18. A znaš ko je osvojio titulu te godine? Otkud ja znam. Partizan, bra. Za koga navijaš, brate? Za Zvezdu, brate. Za Zvezdu. Ja, brate. Ja. Sezona 2016-2017. Koliko je 11-teraca dosuđeno za Crvenu zvezdu? Puno, brate. Jel moram ga gaći? Ajde, probaj. 20... 18. Dobro, A kaži mi ko je uzeo titulu te godine? Partizan. Ko je bio trener Partizana tada? Nikolić. Marko Nikolić. Prati, brate, oni i ove sa druge strane. Traume su. Znaš kako ja traume vučem, brate, od Abubakara, brate, Butorovića i Partizana 2012. finale kupa, druže, to sanjam noćima. Tvoja energija toliko širi. Sad ću doći. Da izaziva toliko dobru društvenu energiju. Jeste. Da mi svi moramo biti pijeni.